da ne znaju da umem da govorim. Oni imaju tako malo mašte i plaši ih sve na što nisu navikli. Vidim, svi su oduševljeni novom godinom. A zašto, pitam ja vas? To je obična prevara. Ali ja se nisam predstavio tako. Jel znate vi ko sam ja? Ne. Ja sam čarobnjak. I to ne običan čarobnjak. Ja sam zli čarobnjak. I nisam samo zato bitan. Ja sam i veoma bogat, znate. Vidite onaj gore samo? Sve je to moje. A bogat sam zato što nikom ništa ne dajem. Što je moje, to je moje i baš me briga što neko drugi nema ništa. Jedino mi nije jasno zašto me niko ne voli. Pa bogat sam i moćan, zar to nije dovoljno da me svi vole?